Ma dobro, vašoj. Evo nas u... Pa zar već šesta? Šesta epizoda. Skybloka. Dešava se nevjerojatne stvari. Vidjeli smo u prošloj Endermana, vidite koliko imamo, 17 komada dole, nevjerojatno. Nema Endermana, da mi ide Endermana. Nemo mojim Endermana, nemoj. Odavde bih jao. Morat ću mi nekako da sredma to bude. Gdje si Endermane, gdje si? Ma bolje da te nema. Znači, radite ovdje svoj posao za barikada. Da nema ovdje barikada, ja bi bio mrtav, to je sigurno. Mrtav. Šta bi ja mogao napraviti? Ništa. Ovdje imam 34 komada, sve. Su kariperi. Kod mi to truni? Trune. E tako. Sad. Još ćemo moći da vidimo. Ovo je moja sekvoja. Ima i preko 110 metara. Znamo ti mnogo toga, a ne znam što čeka da krene. Sad ću malo čekat se. Tamo prvo odrve. Sad ćemo vidjeti. Tako, mnogo je dobro. Što se tiče Balkana ima najviše tih srpskih snimanja, pa evo mi smo odlučili zašto ne. Jer da Hrvatska je. Ne smo ni mi tako loši. Mislila sam ovo epizod krenuti raditi kuće. Mislila sam drveta prije. A mislila sam da se može slavom i drvetom.
Čekat ću da ovo padne, ali neću. Čita. Imam sam proširenje veliko baš. Imali 27 kocaka je, ja mislim, bilo na početku. Sada ovdje imate 227, tako ne više. Ćemo da napravimo stvarno veliko kocnice veka. Vidjet ću što mogu napraviti s izvorom beskonačno. To ćemo nekako morati da pripremimo. Ako ne gotovi smo. Dobro, ali ćemo se možda hraniti s tim čuvom mjesto. Jabuka malo u redu. Idemo ovo sada već. No. Ne smo ove 6. epizoda. Ne smo u tema epizodama napravili nešto najvjerojatnije. Sjajno. Smo toliko proširili od toga. Te sami koliko imamo drveta, nemamo ga bijesta. 54 trupca. Svašta tako. Išće ništa. Sad ćemo sad ćemo napraviti kuću od drveta. Imat ćemo materijala. Možda malo da vremena treba.
pada mrak. Ovo veselje. Pa je hrastova taska. Šteta, da bar imamo želja. Morat ćemo da postavimo više barikada. Moramo brže kopat kamen jer će nas ovako svi primijetiti. Barem 10 kamenčića, barem 10. Sad ćemo ovako raditi. Perfektno. 35 kupa, sjajno. Stavimo na ovu posveć. Sa drvetom smo obučni. Što vidite, imamo stakla i prekut. Pa ćemo moći gledati što se dešava. Možda nakon ovo. Evo je nakon ovo. Nešto sam razmišljao. Jednom ću uletiti. Baš ću jednom uletiti. Porpo. Kamen. Tri kamena. Zombi ne vidi nas. Čora. Bolje da je. Sada nećemo morati vidjeti što se dešava. Nećemo samo na prozorni. U kući neće biti prozora, ali će biti samo prazne. No baš. Nismo baš trebali potrebno. Prvo da se kontroli svi dečki. To. To je to i s ovom epizodu. Hvala što ste nas gledali, lajkajte nas i subscribeajte, to je to. Doviđenja.